Dobar dan svima ispred televizijskog programa Srbija u ritmu Evrope koji se emituje na Prvoj srpskoj televiziji. Izrazit ću svoje veliko zadovoljstvo što imam priliku i šansu da sa svojim saradnicima sledeće godine na Prvoj srpskoj televiziji predstavimo u okviru programa Srbija u ritmu Evrope i Decu Medveđe, ovoga puta po drugi put za redom. Kada se od 168 opština i gradova Republike Srbije vratimo na isto mesto drugi put za redom, znači da je i predsednik opštine i cela opština su u nama videli kvalitetnog partnera, ali i mi u njima. Dakle, opština Medveđa je ovim potpisom zajedno sa nama obezbedila deci Medveđa televizijski prenos i sledeće godine. Radit ćemo sa decom opštine Medveđa od januara meseca pa boga mi do septembra sledeće godine. Povećali smo brigu o deci na ovom televizijskom prenosu i zaista smatram da je biti povlašćen i imati čast biti u 23 grada i opštine Republike Srbije koji će sledeće godine se pojaviti u ovom televizijskom prenosu. Mi smo negde rekli koja će zemlja, dogovorili smo koja će zemlja biti, na kom će jeziku se deca predstaviti, ali možda ćemo vam to reći i otkriti, hajde neka bude u januaru sledeće godine, da imate još vesti da prenosite. Moj zadatak kao direktora programa jeste možda ove sledeće godine i veći, a o tome u nekim sledećim segmentima, neka ovaj protokol o saradnji bude za našu decu Srbije, za našu Medveđu negde zvezda, danica na kojoj ćemo se ugledati, neka obasja decu Medveđe velikom svetlošću koju nosi Ritam Evrope i televizijne koncerte. Koje još opštine iz Javlaničkog okruga će učestvovati u tom programu za narednu godinu? Ja imam naznake da će to biti skoro sve opštine koje su prošle godine učestvovali, s tim što izvršni producent i izvršni direktor, gospodin David Makević, kako bih rekao, ima poziv i pritiske i od drugih delova Srbije. Mi nemamo ni jedan veliki grad ili opštine istočne Srbije koji su se uključili u ovaj televizijski program. Definitivno ćemo mi nešto kratiti neke gradove i opštine u Republici Srbije, uključivati nove. Imate i Sremski okrug, i Bački okrug, i Banatski okrug, i Centralnu Srbiju, i Južnu Srbiju, i Istočnu Srbiju, i Jablanički okrug, i tako dalje. Znam sigurno da se Medveđe nećemo i deci Medveđe se nećemo odreći, zahvaljujući i predsednik opštine gospodinu doktoru Nebojši Arsiću i njegovoj agilnosti i agilnosti njegovih saradnika koji su danas ovde trenutno iza mene, ali i rame uz rame sa nama zbog deca. Hvala najviše. Poštovani mediji, dragi prijatelji, evo i ove godine naša deca će imati čast i veliku zahvalnost Srbiji u ritmu Evrope i našim prijateljima Igoru i Davidu, koji su omogućili da i deca Medveđe spoznaju tu jednu, po meni, najveću multimedijalnu manifestaciju vezano za njihov uzrast. Mi u lokalnoj samoupravi smo od uvek prepoznali da su deca i omladina nam u fokusu, tako da sva sredstva koje uložemo u njih nam se dvostruko vraćaju i mi to gledamo na jedan poseban način, da ulaganje u našu omladinu, u našu mladost, na taj način što će oni da promovišu našu prelepu opštinu, našu Medveđu, širom granica naše prelepe zemlje i širom granica Evrope, s obzirom da ovo, da tako kažem, evropski projekat, multimedijalni, takođe mogu da istaknem i veliki uspeh koje su naše deca u ovoj godini postigla, visoko 6. mesto u konkurenciji 23 gradova i opština je zaista veliki uspeh. Mi, doduše, očekujemo ove godine mnogo veći. Mi smo se na neki način, ja i moji saradnici, dogovorili da to bude i učinit ćemo sve da damo podršku da oni na sportskom terenu, odnosno na muzičkom, na sceni, dokažu da će ove godine biti najbolji i mi im to od srca čestitamo. Još jednom hvala multimedijalnom projektu Srbije u ritmu Evrope na svemu što su učinili na našoj promociji, a naša deca će se svakako potruditi da postignu taj rezultat, jer mi smo kao opština, kao retko koja opština
poznati da imamo jako velike broje manifestacija, da jako puno sredstava uložemo u kulturu, u ono što je bitno za naš kraj, za folklor, za ono po čemu je Gornja Adrovica prepoznatljiva, tako da učestvovanje u jednom ovakvom, da tako kažem, velikom projektu je samo doprinos ka svemu tome da se pokaže koliko je Medveđa sastavni deo Srbije, koliko je Medveđa evropska jedna, da tako kažem, destinacija na jugu Srbije. Još jednom hvala. Hvala najljepše.